Janice, tako volim da se igram lutkama sa tobom. To je baš zabavno. Joj, samo mi je postalo vruće. Hajde da uključimo klimu. Tako je. Sad mi je mnogo bolje. A sada hajde da nastavimo da se igramo. Rose, baš mi je hladno. Hajde da prebacimo klimu na toplo. Da, tako je bolje. Sada možemo da se igramo. Čekaj, ali sad mi je ponovo užasno vruće. Treba prebaciti na hladno. Ne, Rose. Meni je hladno. A meni vruće. Janice, misliš samo na sebe? O ne, izgleda da smo pokvarile klimu. Ajoj. Wow, naše kuće. Sada imam posebnu kuću za svoju lutku. Wow, ona je tako vatrena. Jako mi se sviđa. A ja imam lepu ledenu kuću za moju lutku. To je super. Sviđa mi se. A još imam veoma ukusnu lizalicu. A vreme je da je pojedem. Baš je ukusna. A sad je treba razbiti. Da. Ukrasit ću krov sa ovim komadićima. Pogledajte, to podsjeća na prave ledenice. Samo što se one neće topiti. O, da, odlično. Baš mi se sviđa. Super. A kod mene će na krovu biti lava. Treba samo pokrenuti vulkan. O, da, uspelo je. Pogledajte kako lepo curi lava po krovu. Sviđa mi se. Divno. A ja sam pronašla lepu rasvetu od ledenica. Tako slatko zvone. Hoću da ih pričvrstim između spratova. Janice, a šta je kod tebe? A ja sam odlučila da između spratova ukrasim sve vatrom. To najbolje odražava moju prirodu. Ispalo je baš onako kako sam htjela. A meni se sviđa moja kuća. Uzgred imam ideju za dvorište ispred kuće. Narendat ću malo leda. Pogledaj, dobila sam lep sneg. Sklonit ću malo snega ovdje i ovdje. A tu ću staviti fontanu. A ovdje će biti lepo drvo sa ljuljaškom. Tako je. Sada da vidimo da li će se svidjeti mojoj snežnoj kraljici. Moram te presvući za klizanje. A vidim da je oduševljena. Baš sam srećna. Bravo! A kod moje lutke će ispred kuće biti bazen sa lavom. Sad ću je presvući u kupaći kostim. Da, sada može da pliva. A ja ću za to vreme dodati logorsku vatru. Stavit ću ovdje drva. Moći će da sedne ovdje, da peče marshmallow na vatri i da odmara. Tako mi je lepo ispalo. Želim što pre da pređem na spratove kuće. Već imam ideju kako da ih ukrasim. Na prvom spratu ću staviti kamin u obliku vulkana. A još ću rasporediti zmajeve. O, tako su slatki. Pronašla sam 2 savršene police za knjige. Evo ih. Dakle, stavit ću jedno ovdje. I rasporedit ću knjige. A još imam fotelju od vulkanskog kamena sa jastukom od meke lave. Tu će biti stočić sa omiljenim knjigama. Wow, ovdje je tako predivno i vatreno. Sviđa mi se. To je baš u mom stilu. A volim kad je kod kuće uvek toplo. Znala sam da će ti se dopasti. O, sigurno ti treba šolja toplog kakaa. Da. Izvoli, draga. Moja lutka će moći da čita ovdje knjige hladnim večerima. Savršeno. I ja sam već smislila šta ću da radim na prvom spratu. Dakle, prvo ću staviti ledeni pod. O, kako lepo svetluca. Uzet ću lep papir. A potrebno ga je odmotati i zalepiti za zidove. Sad imam ledeni zid. A još sam pronašla odličan tron za svoju snežnu kraljicu. Hajde,
Sjedi, draga. Još ti treba kruna. Eto je, izvoli, sad si prava kraljica. Volim te. Tu ću staviti scenu sa harfom. A moja lutka će da svira ovde. A tu će stajati violončelo. Da, moja lutka je baš talentovana. Ja obožavam klasičnu muziku kao i moja lutka. O, treba malo svetla. Okačit ću svuda disko kugle. I još ću dodati rasvetu. I još par detalja. Wow, sve je tako lepo. Baš sam zadovoljna. Pa dobro. Ja sam već smislila ideju za drugi sprat. Imam sanduk. Unutra su crveni rubini. Tako su lepi. Dakle, sipat ću ih po podu. I još malo ću zalepiti na zidove. Odlično, svetlucaju. Luster ide na plafon. Treba mi još nekoliko bakli sa vatrom. Palim ih i to je to. Super. Tu će moja lutka večerati. Stavit ću dugačak sto. Ovdje će se peći meso. I obavezno mora biti crvena paprika. Tako je, ostalo samo dodati stolice. Sada moja lutka može da uživa u ukusnom ručku. Ona ovdje ima sve što voli, crvenu papriku i vruće meso. Prijatno, draga. Uživaj. Jel ti se sviđa? Vidim da si zadovoljna. A šta ovdje radi Rose, a? To je prosto smešno. Ja imam mnogo bolju ideju. Pogledaj. Izvadila sam lepe dijamante. Sipat ću ih po podu. A još ću uzgajiti par kristalnih stubova. Odlično. Tu ću staviti barski sto i stolice. Ovdje moja lutka može beskonačno jesti sladoled i torte. Treba više sladoleda. Ali to još nije sve. Stavit ću ovdje police sa sladoledom i okačiti rasvetu. Zatim ću staviti sto sa ledenom stolicom. Tako je. Pripremit ću ručak za moju lutku. Sve je spremno. Možeš da jedeš, draga, prijetno. Wow, je li to sladoled? Ja ga obožavam. Baš je lijep, hvala ti, Rose. Super, a vreme je da sredimo treći sprat. A već sam pronašla savršen snežni pod. Uzet ću papir i zalepit ću ga na zidove. Wow, ispalo je kao snežna pećina. Zatim ću okačiti par ledenica i obavezno treba krevet. To će biti spavaća soba moje lutke. A pored ću staviti kadu i napuniti je ledom. O da, tu moja lutka može da se osveži kad poželi. A vreme je za odmor, moje kraljice. Hajde da te presvučemo u pidžamu, a sada lezi da spavaš, laku noć. A dok se moja lutka odmara, pogledat ću šta je Janice uradila. Ja sam pronašla odličan ukras. Stavit ću ga ovdje. Tu će biti krevet. A ovdje ću okačiti rasvetu. Tu će biti njena garderoba. Okačit ću sve haljine molutke. A tu će biti sto sa kozmetikom. Super. Sada i moja lutka može da se odmori. Wow, devojke, baš ste lepo ukrasile svoje kuće. Janice je dobila odličnu vatrenu kuću, a Rose je napravila predobru ledenu kuću. Bukvalno osjećam mraz od nje. Napišite u komentarima koja vam se kuća najviše sviđa. O, šta je to? Haha, poverovala si. Pažnja, pažnja. Spremite mi, molim vas, sandvič. Jel može? Nema problema. Lako? O da, to nije teško za mene. Dakle, prvo mi treba ovaj komad hleba.
Hajde, leti kod mene. Oho, nevjerovatno! Hoću i ja tako da umem. Stavljam hleb, sir, šunku i ponavljam tako nekoliko puta. O da, treba mi što više sira i šunke. Tako je. Zatim ću iseći sa 4 strane i skloniti više. Dalje uzimam lep sos. Skloni se od mene. Dakle, sipat ću sos na sendvič. O da. Pogledajte kako lepo curi. Zatim uzimam čips. On mora biti ljud. Tako je. I izmrvit ću ga čekićem. Tako je. Jo, što se dešava? Dosta! Da, upravo si Klovnja, dovoljno. Dakle, izmrvljeni čips ću sipati na sendvič. O da, dalje sipam ulje na zagrijen tiganj i spuštam sendvič da se prži sa svih strana. O, to će biti prelepo. Ej, vidi šta ja još imam? Hoćeš da dodaš i to? Kakve su to šale? Sad ću da ti ispijem krv. Ma daj, samo se šalim. I ja imam ovakve raznobojne sireve. Prvo ću narendati ovako. Super! A sad ću istopiti sir. Super, tako će biti ukusnije. Eto, uspela sam. Bilo je jako zabavno. Stavljam drugi komad hleba, uzimam kalup u obliku leptira i pogledajte kako lep leptir je ispao. Baš je ukusan. Ovaj komadić stavljamo da zgoj, to je to. Kako je zabavno igrati se sa vatrom. O ne, moja kosa! U pomoć! Ma smiri se, sad ću ugasiti tvoju vatru. Eto, to je to. O, ti si me spasila, hvala puno. A vatre više nema? Nije li sve u redu? Super! Dobro, sad ja. A vreme je da izvadim svoj sandvič. Stavit ću ga na lep tanjir i to je to. Prijatno. A zombi ništa nije uradio. Sad ću smisliti nešto. Da vidim šta imam u kanti za smeće. Uvek nađem tamo nešto ukusno. O, mačja hrana, volim je. Sipeću ga na tost, staviti koru od banane. A preko obavezno žvaku. Da, to će biti super. Ajoj, kako odvratno. Wow, a šta je ovo? Fuj, kako odvratan miris. A povratit ću? A ne, to sigurno neću jesti. A ovaj sendvič izgleda jako dobro. Sad ću ga probati. Kako se razvlači sir. Wow, preukusno. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. To je nešto veoma originalno. Sad ću probati. Ne mogu da shvatim na šta me to podsjeća. Moram još jednom probati. O ne, a zašto je tako ljuto? To je mnogo ljuto. Požar! Sad ću sve da spalim ovde. Ups. Mirno, ja ću svima pomoći. Imam vodeni pištolj. Da, sad ću ugasiti požar. Kakvo olakšanje. Hvala puno. Jesam spalila svu hranu. Žao mi je. Hoćete da vam ispričam vic, jeli? Pažnja! Ovog puta želim pastu sa ćuftama, jel može? Da! Okej. Obične makarone? Uj. Ja ću koristiti crne. One su moje omiljene. Prvo ih treba skuvati. Jao? Dakle, sada ja otvaram teglicu, uzimam žvaku i stavljam je u usta. Eto, ja volim da pravim baloni od žvake. Pogledajte kakav lep balon sam napravila. O da, super. Gotovo. A sad ću brzo da napravim figuricu. Eto, ispao je pas. Hoćeš da ti ga poklonim, jeli? Kako me nerviraš, eto ti. Šta si uradila? Moja kuca. Molim te, ne plači. U stvari plači. Treba mi voda. Hvala puno. Nema na čemu i drugi put. Kako je najbolje skuvati dugačke špagete?
Verovatno ih treba slomiti i baciti u vodu. Kako lepa teglica! Daj mi moj paradajz sos. Dakle, sipat ću ga na crni tanjir. O da, to podsjeća na krv. Super! Zatim stavljam svoje crne špagete. A preko ću dodati mleveno meso. Sirovo, naravno, tako je ukusnije. Ali to još nije sve. Treba mi ukras. I to su moji omiljeni paukovi. O da! Hej, mali, gde ćeš? Vrati se na tanjir. Mamice, to je pauk! U pomoć! Sad ću te prebiti! Izvini, zombi, hoćeš vaku? Ostavi me na miru. Pa dobro. Dakle, sad ću sipati sve žvake na dasku i razvaljati uz pomoć oklagije. Da, tako je. A sad ću da isečem od mog sloja rezance. Samo treba provući žvaku kroz specijalni uređaj. Gledajte. O, da, odlično vide. Ja sam super. A zatim mi treba Nutella. Ona je jako ukusna. I sipat ću je na moje špagete. O, da. I naravno mi trebaju šarene slatke bombone. O, ispada tako lepo i veselo, kao što volim. Međutim, ja sam završila. Kada je to miris? Zombi, tebi sve gori. Treba ugasiti požar. Dobro je što uvijek imam sa sobom moju kantu za zalivanje. Eto. Hvala ti, klovnu. Dakle, ja sam skoro završio. Bale su mi ispale. Možete li da požurite? Ups. Prijatno. Dakle, mamice, pauk! Ne, ja ne volim paukove. Neću da jedem to. A ovo jelo ću rado probati. Izgleda mnogo slatko. Pa to je žvaka. Znači mogu napraviti balon. Jako zabavno. Čekajte, šta je ovo? Izgleda jako odvratno. Neću to probati, žao mi je. Ne moraš, to je ukusno. Dakle, pobedio je klon. Ja, baš mi je drago. Ovo je za tebe, izvoli. Ovog puta mi se jede kolač ovakav, jel može? Dobro. Važi. Naravno. Dakle, ja ću početi. Treba mi brašno. Svrbi me nos. Ništa ne vidim. Jao. Ne brini, sve sam očistila. Dakle, sipat ću brašno. A zatim, treba mi ovakav uređaj. Unutra ću sipati mleko. Da, gledajte. To je baš zabavno. O, da. Mogu to gledati non stop. Baš cool, jel da? Dobro, dosta igranja. Idemo dalje. Sad mi trebaju jaja. Gledajte, umem da žongliram. Ups, ili ne umem. Zaprljala sam cijelo lice. Smijete se? To je najbolja pohvala za klovna. I opet uzimam jaje i razbijam ga. O, da. A sada treba sve dobro promešati. Da ne bude grudica. Odlično. Ostalo je da umestim ovo testo. Pogledajte kako mi dobro ide. Ja sam pravi klovn kuvar poslastičan. Ups, izvini. Dobro, sklanjam. Nemoj da se dereš. Dakle, sad ja. Uzet ću krv sa ukusom jagode. Probušit ću kesu i sipati to u moje testo za kolače. O, da. Sa sirupom od jagoda će biti vrlo ukusno. A sada treba sve dobro umutiti. O, da. Ispala je dobra konzistencija roze boje. Sipat ću sve u kalup i nosim u rernu. Idi, vampiriću, nemoj da zalutaš. Uključujem i merim vreme. A sada mogu da letim. Cool!
hoću ja da letim. O, zombi, vidi trik. Evo prst postoji, a sad ga nema više. I opet se pojavio. Cool, gledaj, ja tako mogu. Eto, otkinula sam prst. Kakav užas! Otkinula si sebe prst. A šta je sa njom? Verovatno samo spava. Užas. Što si tako plašljiva? Vratit ću prst na mesto. Ups, nisam uspela. Ideja! Smislila sam dizajn kolača. Sipat ću zemlju, zatim kolač i... Da, sad mi treba moja cipela. Dodat ću malo crva iz moje cipele. Ispalo je super. Svaka mi čast. Halo? Hej, vampire, prestani da spavaš. Ustaj! Pa šta je to? Budi se! Šta je to bilo? Koliko sam spavala? Moj kolač, treba ga brže izvaditi. Izgleda da u redu. Nije izgoreo. Dakle, napravila sam prelep kolač. A sad ga moram ukrasiti. Sipat ću ovakav crni šlag. A zatim dodati krila, oči i usta. O da, to će biti jako dobro. Svaka mi čast. Ja sam završila. Wow, super! Niko tebe nije loše. Gde je moj kolač? Sad ću nešto smisliti na brzinu. Zombi, vidiš šta sam našla? To je bilo kod tebe u kosi. A sad ću uzeti šareni šlag. O, da, koristit ću žuti. A zatim ću dodati par crvenih detalja. Jeste već shvatili ko je to? Da, to sam ja. O, još mogu da vežem balon. Eto, hajde kolaču, leti, leti. Gde je treći kolač? Kako slatko! On je doleteo do mene na balonu. Baš originalno. Dakle, njega ću prvo probati. A glava klopna je mnogo ukusna. I šlag je nevjerovatan. Ekstra. Da? Thank you very much. Ne mogu da se odvojim od ovog jela, ali moram da probam i ostalo. Zašto mi zombi svaki put sprema nešto odvratno? Fuj, crvi! Odvratno! Zombi je tužan. Zdravo, slatki mišu! Sad ću probati krivo. Baš je ukusno. A sad ću da odgrizam sam kolač sa crnim šlagom. Neverovatno! To je mnogo dobro! Dakle, ostalo je zabrati pobednika. Pobedio je vampir! Da! Čestitam! Hvala! Šta je to bilo? To je bio Frank! Papir, kamen, makaze! Papir, kamen, makaze! Eto, oho! Koliko bombona! Super! Šta, pseća hrana? Da li se šalite? Kako smešno! I ja veoma volim ove žele bombone, zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je? Da, izgleda mnogo lepo. A zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo, ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombone na svetu. U stvari, znate šta? Imam bolju ideju. Što ona radi, ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. Cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. To je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Hej, daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Jesi stvarno poverovao? Ti imaš svoju tortu, hajde jedi. Užas, zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, i još i smrdi. Tako je, dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo tortu, probaj hranu.
Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svu ovu tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Okay. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. Brr. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga, kako da ga ne nahranim? Da, upravo si, previše je sladak. Ne možemo ga odbiti. You ready? 3, 2, 1. Pa šta je to? Hajde još jednom. 3, 2, 1. O, vidi, kod mene ukusno i mirisno voće. Cool. A meni se posrećilo mnogo manje. Ovaj luk je prosto užasan. Fuj. Diši, Julie, sve u redu. Dođi sebi. Da, hvala, Mike. Hoćeš luka? Naravno da ne. Hajde, stavljaj ga na svoju tortu. Dobro. O, smislila sam nešto. Sad čekaj malo. Aha. Mike, kako ti se sviđa moja roza odluka, jeli? O, to je veoma lepo. Svaka čast. Da, samo što uopšte ne miriše kao cvet. O, a od belog luka mogu napraviti lepe latice. A samo ga treba očistiti od ljuske. Odlično. O, ispalo je prelepo. Prava letnja torta. Super, prijatno. A sada jedi. Ja uopšte ne želim da jedem ovu tortu. O, vraća mi se od jednog mirisa. Jao, i oči mi suze. Strašno. Ovo je najgora muka na svetu. Ne plači, jadna. Ja sam sa tobom. Ne mogu više. Eto, uzmi, obriši suze. Hvala. Hajde, sada ti. Dakle, smislio sam nešto. Sad ću ukrasiti tortu voćem i uradit ću sve tako kako me je učio moj majstor. O da, to su bili cool časovi koje nikada neću zaboraviti. Julie, pripremi se da vidiš show. Thank you very much. Dakle, spreman sam. I ja! Da, to je bilo fantastično, jel da? Završio sam! Wow, bravo, Mike. Svaka čast. Hvala! To je prelepo! O da! Što je? Hoćeš i ti da probaš? Dobro, hajde, posluži se! O, baš ti hvala. Super! Da, O ne, ja sam dobio ljut wasabi! a ja imam moje omiljene čokoladice. To. Mogu li ja biti prva? Molim te. Super. Prvo hoću da probam malo nutele. Prelepo. Trenutak. Imam odličnu ideju kako da ukrasim moju tortu. A zato ću uzeti lopaticu i valjak. Da, ja sam kao pravi građevinar. Uz pomoć lopatice ću namazati svu čokoladu. A zatim ću preći valjkom. Odlično, ali to još nije sve. Trebaju mi ove čokoladice. Da, moram nešto izmeriti. Kako je sve ozbiljno! Nego šta si mislio? To je to. Mogu staviti ove čokoladice u krug. Wow, super! Hajde sad ti. Da, znam. Dakle, treba razmazati wasabi po torti kao Julie. Julie, mogu li pozajmiti tvoju lopaticu? Na njoj je ostala Nutella, super. Hvala, Julie. Eto, završio sam. Izvoli, Julie, hvala. Ajoj, ne treba mi to.
bolje da probam ovu prelepu tortu sa bananom i čokoladom. To je savršena kombinacija. Oduševljena sam. Prelepo. Što me gledaš? Mike, sad je tvoj red. O ne, iskreno, ja ne želim da probam to. Ne mogu više, ne, nećeš me nagovoriti. Julie, šta radiš? Ajoj, baš si bezobrazna. Eto ti. Šta? Bitka hranom? Dobro. Kako god. Eto ti, eto! Prestani. To je bilo smešno. Da, slažem se. Šta? Mamice, to su ljute papričice. O ne! Kod mene su želeoči, cool. Vrlo rado ću ih staviti na tortu. Izvini, Julie, ali ova torta će biti dovoljno samo za mene. Ekstra. Hej, ja sve vidim, lopužo. Dakle, sad ću probati. Prelepo. Hoću i ja. Rekao sam ne može. Dobro, dobro. Najbolja torta na svetu. Mike, daj mi, molim te. Ne čujem te i ne vidim. Sam ću sve pojesti. Najbolja kombinacija na svetu. Poješću sve do kraja. Najeo sam se. Julie, sad ti. Jao, dobro. Uopšte ne želim da stavljam paprike na tortu, ali znam da nemam izbora. Dobro, uradit ću to barem lepo. Iseći ću paprike sitno i staviti sa strana ovako. O, da, Mike, vidi. Super. A sada probaj. Prijatno. Jao, mamice, jako se plašim da je probam. Ajoj. Znaš šta? To nije loše. Meni se čak i sviđa. Da. Ozbiljno. Ili ne? Ajoj. Postalo mi je jako vruće. U pomoć. Kakav užas. Sad ću te spasiti. Izvoli. Kakvo olakšanje. Hvala, Mike. Super mi je. Jao, kako mala i slatka porcija. Oduševljena sam. A ja ću se najesti svojom porcijom. Oho. Da, ja sam imala najviše sreće. Neverovatno, ne zavidim ti. Pa dobro, ali ja imam sos. A znači, bit će mi lepše nego vama? I ja imam sos, samo veći. Devojke, jeste li vidjeli moj sos? Jo, znači, ipak nisam imala sreće. Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Ok, sada treba otvoriti pakovanje i sipati sve na moje nudle. Da, svaka mi čast. Pakovanje mi više ne treba. Hej, to je baš smešno, zalepila mi se za nos. Izvini, slučajno sam. Ok, devojke. Hoćete možda da probate? Naravno da vam neću dati, sama ću sve pojesti. O, da, to je veoma ukusno. Želim još. Šta je ovo? Što, nećeš da mi daš? Ja? Tebi? Naravno da ne. To je sve moje. Ti si već pojela svoju porciju. Previše suvo. Jao, tačno. Nisam dodala sos. Sipat ću što više. Da, tako je. Baš mi se sviđa. A sada treba sve dobro promešati i probati. Jedva čekam. Čekajte, i dalje nešto nedostaje. Tačno. Treba dodati sira
Sad će definitivno biti ukusno. Hoćeš mi dati malo, molim te? Ma daj, ne budi cicija. Ne, još jednom ne. Ne može. Čekajte. I dalje nešto nedostaje. Hoćeš onda dodati ovaj sos? Izvoli. A, bit će ukusno, sigurna sam. Kakav je to sos? Miriše dobro. Okej, sad ću ga dodati. Sipat ću što više. Da, tako je. To je baš ljuto. O ne, gorim. Devojke, ugasite me. Moram to snimiti i izbaciti. Sigurno će skupiti puno lajkova. Ojoj. Dobro. Prošlo je. To je bilo super. Obožavam sve ljuto. Hvala, Dijana. Ozbiljno? Svidelo ti se? Da, obožavam ljuto. Jo. Dakle, sad je moj red. Jedva čekam da pojedem svoje nudle. Ali prvo moram dodati sos. Ali kako to bolje uraditi? Moram razmisliti. Tačno. Imam crevo. Da, tako je. Odlično mi ide. Čekajte, to je super, ali veoma sporo. Dobro, imam drugi plan. Podići ću to. Daj da ti pomognem. Da, tako je. Tako će se sos brže sipati. Da, svaka mi čast. To je genijalna ideja. Sipat ću sve. Tako je. Jeste vidjeli kako mogu? Wow, cool. Znam. Dakle, a sad je vreme da sipam sir. Obožavam ga. Otvaram. I... Da, sipam. Tako je. To će biti jako ukusno. Izgleda predivno. Pogledajte. Wow, bravo. Izgleda prelepo. A sad ću uzeti viljušku. Ne bolje 2 viljuške. A najbolje je da uzmem bušilicu sa viljuškama. Da, odlično mi ide. Čekajte, zašto ne radi, ne razumem. Nešto nije u redu. Pa dobro, ješću rukama. Tako je. Da, to je prelepo. Nešto ipak nije u redu. Jao, ipak sam preterala sa začinom. Devojke drage, hoćete da probate? Eto, jedite. Neka hvala. Ja sam se najela. Da, ja isto. Ma dajte, šta vam je? Ne, neću, jedi sama. Ups, da li je živa? Mislim da jeste. Wow, koliko čokoladnih bombona. Znam da si jako dobra i daćeš malo svojim drugaricama. Znate šta, gledajte svoju porciju. Jao, moja porcija je manja, ali nije tako mala kao kod Eme. Da, ja sam dobila porciju za lutke, to nije fair. Nemoj da se smeješ. Dobro, sad ću probati. Wow, to je mnogo ukusno. To je to, sve sam pojela, baš brzo. Hoćeš mi dati malo? Ne može. Sama ću sve pojesti. Da, bila si u pravu. To je mnogo ukusno. Oho, a unutra je punjenje. Neverovatno. Želim da pojedem sve. Znate šta? Došla mi je dobra ideja. Sad ću napisati nešto od ovih bombona. Pogledajte, to je prelepo. Wow, svaka čast. Bravo. Okej, prvo ću pojesti kvadratne bombone. Divne su. Što me tako gledaš, Ema? Želiš da znaš šta ću dalje raditi? Onda gledaj. Uzet ću mleko, lepu čašu
U čašu ću staviti lepe bombone, a zatim sipati mleko unutra. Zatim će mi trebati šlag. Da, tako je. Moj koktel je spreman. Ostalo ga je samo ukrasiti i to je to. I naravno treba mi slamka. Moj koktel je spreman. Wow! Hej, sklonite se. Spremala sam ga za sebe. Baš je lep. O, da, popit ću sve do kraja. Pa dobro, ja ću pojesti svoju gomilu. Jao, a treba pažljivo uzeti bombonu da se kula ne sruši. O ne, šta da radim? Devojke, tišina, ne mrdajte. Polako ću, jao, šta se dešava? Sipaju se i sipaju, a ja želim da uzmem ovu bombonu. Eto, sve se prosalo. A vi ih jedete? Sram vas bilo? Pa dobro, poješću barem nešto. Hej, nemoj biti cicije, imaš baš mnogo bombona. Sklonite se, to je moje. Sad ću te prebiti. Dok se oni svađaju, ja ću pojesti bombone. O, kako mala slatka flašica. A ja imam srednju flašu. Koliko kole? Oho! Da. Jedva čekam. Šta je? Mogu li ja prva da počnem? Dobro, hajde. Sigurna sam da ću to brzo uraditi. Ne razumem. Zašto se ništa ne sipa? Pa to je čokolada, zamislite. O, da, prelepo. Oho, a unutra su bombone. Neverovatno. To je prelepo. Jao, čekajte. Izgleda da etiketa ipak nije stiva. Pa dobro. Ko je sljedeći? Ja sam. Ja imam srednju flašu. Jedva čekam da je probam. Poješću prvo poklopac. Ups, promašila sam. A šta je unutra? Hej, ne diraj moju flašu. Oho, ne mogu da verujem. Unutra su bombone. Sad ću da ih prospem. Gledajte. O, da. Dobila sam baš mnogo bombona. Blago meni. Baš su lepe. Želim da pojedem sve. O, da. A zajedno sa čokoladom to je još bolje. Jao, i meni se jede. Ja sam dobila najmanju porciju. Dobro, Ema, uzmi. A tebi nisu dali? Jao, to nije fair. Hej, jesi zaboravila da imaš najveću flašu? Što plačeš? Jao da, upravo si. To je baš ukusno. O, oduševljena sam. Samo što mi nije zgodno da jedem ovu flašu. O, možda da zagrizem poklopac. Da, tako je bolje. Oho, i ja imam bombone. To je prelepo. Želim još. Hajde, vadi se. O, Ema, tako si pametna. Baš ti hvala. Sad ću razbiti svoju flašu. Bam, bam. Neverovatno. Koliko bombona. Ne mogu da verujem da je to sve za mene. Završila sam. Oho, šta ti je? Devojke, poslužite se. Tu će biti dovoljno za sve nas. O, baš ti hvala. Da, to je prelepo. Mnogo ti hvala. Nema na čemu, devojke. Ne zaustavljajte se. Ne planiramo. Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada, super. Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem.
O, crtati čokoladom je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu? Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kaman je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trati. Dobro što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Ne znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. Oh my god. O, juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Piću čokoladu u rukavicama, onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Oh. To si ti prva. Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Yummy. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. O, izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. A rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O da. Jo, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću i ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O, da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire. Izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica. Šta? Kako da je jedem? Pa, dobro. A šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jo, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jo, Mija, pomozi mi. Lizalica je tako hladan da mi se zalepila za jezik. Ajde, sad ću ti pomoći. Jo. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala.
Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Ej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. A vreme da se pobrineš za svoj, jelo Mija? Okej. Smrznute nagece? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jau, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijeti. Imam peglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi, ko je to? Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza? To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim pizzu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoj red. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. Oh my god. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva. Ja sanjam o prelepoj roze kući. Čak znam šta mi je potrebno za to. Ej, što to radiš? Šta si se zamislila? Dobro, napravit ću kuću iz svojih snova i niko me neće sprečiti. Dakle, počet ću sa farbanjem kuće. Uzet ću roze farbu, naravno. O, da, pogledajte kako lepo curi ova farba. O, a boja je prosto magična. O, da, moja kuća je potpuno roze. Izgleda prelepo. Tiffany, a šta ćeš ti raditi? Roze kuća, ozbiljno? Ja ću farbati svoju kuću u ljubičasto. Pucam farbom iz mog pištolja. Da, cela kuća će biti ljubičasta. A krov će biti crn. Njega ću obraditi vatrom. Tako je. Odlično. Šta je ova Jess opet smislila? Hajde, stavite mi to u dvorište. Hvala. A sada hajde da zalepimo ovu foliju koja liči na cigle. Super. A sad će moj pomoćnik Sam napraviti prozor. Sam, i ne zaboravi da staviš okvir. Da, naravno, gospođice Jess. Završio sam. I na krov neću zaboraviti. Oho, ovo podsjeća na pravu kulu dvorca princeze. To je to, završio sam. O, to je baš ono što sam htjela. Hvala ti puno. Ozbiljno? Tako i ja mogu, ali bez svakakvih pomoćnika. Imat ću svoje kule. One izgledaju mnogo bolje nego njene roze kule. Da, to je prava stvar. A sad ću uzeti crni papir i makaze. Hoću da napravim od papira lepe uzorke. Tako je. Zalepit ću ih na kuću uz pomoć žvake. O, da. To izgleda baš dobro. Zadovoljna sam. Poslednji dodir i
to je to. A sada uzimam šablon u obliku srca. Njega treba obojiti. Stavit ću preko foliju, a sada farbam. Kontura će biti crna. A unutra ću napraviti sve raznobojno. Da, tako je. I još malo. Wow, kako moćno. A sad ću dodati malo crvene boje. Ekstra. Dodat ću još zelene boje. I plave. Gotovo. Wow, ovo srce izgleda tako super. Hej, šta se to čuje? Moj pomoćnik je odlučio da napravi za moju kuću lepu terasu. O, kako slatko! Hvala! Ne zahvaljujte! Kako boli! Udario sam prst! Jadan ja! Šta da radim? Kako je smotan. Dakle, šta ja da napravim? O, znam. Prvo treba staviti stubove. Da, tako je. Odlično, ja mogu sve sama. Meni niko ne treba. A sad ću napraviti krov i crnu ogradu. O, da. Sada na terasi mogu praviti roštilj. Dakle, spremit ću par pljeskavica za burger. Kakav miris, nevjerovatno. O, kačić ovdje ovu krovnu, baš je slatka. O, a što to tako miriše? Oho, Tiffany peče nešto ukusno. A ja sam tako gladna. Šta da pojedem? O, smislila sam. Da, napravit ću za sebe šećernu vunu. Imam specijalni aparat. Treba malo sačekati. Skoro sam završila. Eto, sada mogu da probam. Prelepo. O, sad sam se setila da kuća mojeg snova ima oblake. Upravo su oni nedostajali za potpunu sliku. Stavit ću ih ovde i napraviti stazu u obliku duge. O, neverovatno. Moje dvorište je prelepo. Dakle, Jess, tvoja kuća je stvarno predivna. Ja sam oduševljena. A sada, hajde da vidimo šta je uradila Tiffany. O, ona je odlučila da izloži stazu ka svojoj kući od crnog uglja. To je zanimljivo rešenje. O, gledajte, stavila je čak i sveće da se niko sigurno ne izgubi. I par nadgrobnih spomenika. Sumnjivo, ali dobro. Devojke, vaše kuće s polja su već spremne. Svaka vam čast. Idemo dalje. Sad ću ući u svoju kuću. Jao, ovdje je tako prazno. Treba nešto uraditi. Dakle, prvo ću okačiti rasvet ovdje. Divno. A zatim lepe zavese. Ekstra. Šta još da dodam? O, znam. Napravit ću par slika. Kako sam lepa. Neverovatno. Sad ću ove slike staviti na zavese. Šta može biti lepše od mene? To je najbolji ukras. I dodat ću još malo cveća. O, to je divno. A već mi se mnogo sviđa, ali to još nije kraj. Uzet ću farbu i četkicu i nacrtat ću na vratima lep crtež jednoroga. Aha, to je rog. A sad ću nacrtati sve ostalo. Oči. A zatim uši. Neću nigde da žurim. Hoću da sve ispadne lepo. A nos će također biti žuti. A tu će biti roze jezik. Eto, moj jednorog je spreman. Presladak je. Čekajte, plafon mi se uopšte ne sviđa. Izgleda tužno. Sad ću ga ukrasiti penastim cevima. O, da! Ovo baš podsjeća na dugu. Svaka mi čast. Hoću još da okačim na zidove mekane roze jastuke. Da?
romantično. Čekaj, da šta da stavim na pod? O, tepih, naravno. A neka i on bude roze. I treba mi puno igračaka i jastuka. Tako je. O da, o boljem nisam ni sanjala. Sada mogu malo da odmorim. Ja sam također odlučila da renoviram svoju sobu. Okačila sam rasvetu, a na zidu će biti poster mog omiljenog rockerskog albuma. Da. A na drugi zid ću okačiti što više mojih omiljenih CD-ova. Napravit ću 100 od guma. Da, to je baš brutalno. A na njega ću staviti sveće, paukove i bundevu. Parlobanja isto neće smetati. O da. Ovdje će biti fotelja. Kako je mračno i brutalno ovdje. Ja obožavam svoju sobu. Hoću što pre da napravim neku žurku. Jedva čekam. A meni trebaju najveći zvučnici. Da, ovakvi će biti taman. Oho, sprema se dobra žurka. Ali da li je spremna za to komšinica Jess? Sad ću odsvirati nešto na gitari. O, da! O, to će sigurno probuditi Jess. Šta se to čuje? Kakva užasna muzika! Previše glasno! Sad će me oduvati ovi zvučni talasi! Moja luda komšinica Tiffany je odlučila da napravi ovdje rock koncert, jel da? Jess će bar poslušati dobru muziku. Ne, isključi to odmah! Ne mogu te da slušam! Krenuće mi krv iz ušiju! Daj mi to! Hoćeš da sviraš? Drži ukulele! Ona bar prijatnije zvuči! Šta? Ozbiljno? Jao, komšinica mi je smor.